Sad što se tiče grafike, grafika, Ne, sad. Ne. Nisam ni zašao iz firme, a već napravio sude. Za neke stvari toliko i ne pamtim, obično pamtim za one ključne stvari koje su za mene ključne, da kažem. To malo čudno zvuči. Opet sudar, pa nemoj. Gde ćeš u nekošeno, čovječe? Evo ovde. ...40 km imamo do cilja. Ovdje ćemo na benzinskoj da se okrenemo. Ovdje nećemo provjeramo koliko košta para 1 litar. Mada možda bismo i mogli, a? Nismo baš toliko sa gorivom dobri. Ups. Šta evo, nekako se mnogo baš i ne vidi. Ne, vidi se nego dnevno svetlo, to je problem. Bije mi u oči, mislim da ne opet, šta je ovo danas sa utečima? Dalje moguće. Znači, zaista je bolje da sad čute, ja ne mogu da verujem, evo snimam, najvjerovatnije ću ovaj klip da izbacim, znači neću da sečem, da li je moguće? Tačno bi je bolje da se čutao, čoveče. Znači, toliki sam baksuz ispao ovdje da to nije normalno, pa ne. I zdravo svima, se Duli i danas igramo Euro Truck Simulator 2. Ovo je 244. epizoda. Treći put tehnički snimamo, treća sreća što se kaže, tako da nadam se da će sada da prođe sve kako treba po pitanju mojih zahteva i da će sve to da bude što se tiče krajnjih gledalaca kao što ste vi, da bude sve pristojno za gledanje. Sada, ovdje imamo da vozimo 192 km, uzeo sam nešto da bude ispod 200 km da bi snimio sve to kako treba sa facecamom, inače snimam sa fotoaparatom, ne sa telefonom. Baštinske pločice, prevozimo 20 tona za Osna Brik, za Transinet firmu i ovdje imamo 9254 evra prihoda od toga. Sad što se tiče vremena do sljedećeg odmora, isto je kao što se tiče vremena koliko je procenjeno da stignemo, tako da isključio sam za to, nisam htio da se odmaramo, jer ovdje imamo 15 sati, nisam htio da budemo, da tako kažem, za ta 2-3 sata preostala do cilja u škripcu, možda će da izbije slučajno neka saobraćajna nesreća i zbog toga što bi žurio, da tako kažem, da nađemo odmaralište, tako da nisam htio da gubim vreme za to. To sam isključio. Tako da do cilja ćemo voziti, da tako kažem, bez ikakvog razmišljenja, što bi se reklo, za odmor. Ovdje uključio sam kišu da pada, čisto da bi vidjeli koja je razlika. Pogledajte ovdje, znači, isto kao u stvarnosti, kada bi išli brže sa kamionom, pa bi gume, to jeste padale kapljice sa guma. Nisam se baš najbolje izrazio, ali shvatit ćete, vidite, ovo su isto uradili. To se ne sjećam ranije da je bilo, tako da je jako dobro po pitanju toga. Sad što se tiče grafike, grafika, Ne, sad. Ne. Nisam ni zašao iz firme, a već napravio sude. Šta će biti tek posle? Bolje mi da ćutim, znači, da ne izaziva sudbinu. Malo pre sam rekao, po pitanju sudara i evo već sam mu rekao samog sebe. A u sunce ti poljubim. Ne, tačno mi je bolje da ćuti. Koje oštećenje imamo? 3% za prikolicu, 3% za kamion, a 0% za teret. Dobro je dok je za teret ovako. Znači ovdje sad imamo da čekam, ovdje gužva u saobraćaju. Sada ja razmišljam da mi odemo zapravo, ne da prekinemo, nego da odemo do servisa, zato što će mi izbeći svakako gužvu, ovdje da tako kažem gužva i ne igra nam baš ulogu da čekamo ovdje, zato što će svakako biti na vremenu. Ništa, ovdje krećemo, koliko ovdje imamo do cilja, šta nam piše, piše na 14 sati preostalo vreme, ovdje kaže za 3 sata i dobro, mogli bismo makar da popravimo već sad kamion, kad smo već ovdje, zašto da ne uradimo to i posle da ne razmišljamo po pitanju toga. Ja se ne sjećam kad sam u zadnjim ETS2 klipovima zapravo popravljao kamion ovako, 4100
4019 evra. Ovdje imamo 9254, tako da svakako samo da nam je i ovo prihod opet bi bili u plusu. Bili bi u velikom minusu što se tiče gubitaka, ali što se tiče generalno gledano kada sve zaokružimo, ne bi toliki bio, da tako kažem, baš minus. Mislim da idemo ispod nule. Ovdje sada imamo da izađemo na autoput. Ići ćemo ovamo. Sad po pitanju pravilo saobraćaja moramo pošteno, to nisam isključio svakako. Tako da vezano za to, eto, znate. Ovdje imamo, šta nam piše, 190, dobro, 190. 193, tačno. Napolju je 27 stepeni. Ajde, ovdje ćemo da skrenemo. Ej, koji sam baksuz na samom početku. Ja ne znam, mislim da mi se nijednom nije desilo u zadnjih nekoliko desetina ETS2 klipova. Ili uopšte, ako se ne varam. Znači, da dođem na samom početku, da kažem, i da ne prođe, ne znam nija koliko vremena, i da napravim sudar. Znači, tačno, bolje mi da ćutim da ne izazivam sudbinu. Koji sam baksu, zamislio sam tačno, da će proći sve kako treba, i ja reče, budala, za sudar i zajeba se. A bolje mi je da sam ćutao. Ovdje imamo 70 km do cilja. Super, ovdje zeleno, odlično smo prošli ovdje. Ovdje ćemo 180 imamo, dobro, ovo ćemo brzo da stignemo, ovdje je 80 ograničenje. Mi možemo svakako da ga vozimo i 90. Sada, da li će oni baš da nas kazne? Inače, što se tiče isto simulacija kočnica na vazduh, to sam isto isključio. Zato što sam imao ranije problema kada sam snimao tehnički test 2 puta. Ovo je treći put. Znači, prvi put sam snimao, drugi put kad sam snimao, imao sam problema što se tiče toga, pa sam morao da vraćam pritisak što se tiče po pitanju samih kočnica. Tako da tu smo imali problema. Rešio sam to, ali nekako što se tiče krajnjeg dijela po pitanju Euro Truck Simulatora 2, što sam snimao tehnički drugi put, nisam izbrisao. Hoću snimiti ovaj treći, da im čisto kako će da bude. Pa ako ispadne lepo, onda ću, to jeste sa facecamom, onda ću da ostavim. Ovdje imamo 150, ovo će zaista brzo da prođe. Ovdje imamo 2 milijarde 920 miliona na računu. Imamo jedan deo mape ovdje neistražen. Ja zapravo nisam toliko obraćao pažnju šta imam ovdje u Dortmundu. Da li je realno da u Dortmundu kažu da nismo ni jednom bili. Kažu da nemamo kupljenu garažu u Dortmundu, nemoguće. Znači, ja mislim da je ovo zapravo redizajniran deo mape, pa mi pokazuje kao da je neotkriven. Znači, nije realno da u Dortmundu nemamo kupljenu garažu. Znam da sam imao sekciju gde zapravo mogao sam da proveravam koje mjesto fali na mapi pre ovog N40 update kada sam kupovao, koliko beše, 450 kamiona, gde zapravo imamo kupljenu garažu, a gde nemamo. Znači, tačno mi je pokazalo praznine nekoliko garaža što nije bilo kupljeno. Tako da ovo je verovatno zbog novije verzije. Sada neko ko se ne slaže, slobodno neka ispravlja dole ispod klipa. 140 ovdje imamo kilometar do cilja, ovo neće da traje mnogo. Ovdje po pitanju table nisam zapravo ubacivao, to jeste po pitanju moda da bude kao u realnom životu. Ovdje su namestili bolji sistem osvetljenja, pa nije, da to kažem, veći efekt svetla kako je ranije bio, znači prilagođenje. Ovdje idemo prvi put zapravo, što se tiče ovog dela mape koji je redizajniran. Sada ćemo po pitanju redizajniranosti nemačke države, ako gledamo u ETS2 igrici, voziti određene ture. Znači, ovdje smo sve bili, ovo su mi poništili zato što ovo je zapravo redizajniran deo, pretpostavljam. Jer nije realno da ovo nisam obišao. Znači, sigurno nije realno, ovo je redizajnirano. Tako da jako lepo po pitanju toga. Ovdje imamo 90.
stavljeno 80 ograničenje za potrošnju, samo me zanima za potrošnju da vidimo ovdje. Za potrošnju ovdje ima 42,9 litara. A dobro. Ovdje se približamo 9000 km, da li ćemo pređemo 9000 km od kada sam zadnji put resetovao kilometražu. Trebalo bi da će da bude tako. Sad po pitanju kiše ovdje mi nekako daleko bolje izgleda grafika kada pada kiša nego onako. Vidite kako su ovo dobro uradili, ovo mi se sviđa. Kao u stvarnosti kako bi bilo. Ovo mi se prilično sviđa kako je urađeno po pitanju kapljica vode što padaju sa guma. Pri velikoj brzini. Kao što možete vidjeti, ovo mi se prilično sviđa što su radili. Vidite, za svaki automobil isto, znači svaka čast po pitanju programiranja za to, znači svaka čast programerima što su to uradili. To mi se dosta sviđa. Ovdje imamo 90 km, 80 otprilike i prihod od 15.000 evra. Zanima je samo koliko napredujemo ovdje, dobro. Ja stalno proveravam te brojke, možda će nekom biti čudno što stalno gledaš toliko i pričaš za to. Zato što hoću da vidim da li će određeno vreme da pada, pošto neki put se desi da bude na granici 3 miliona evra, a meni to znači po pitanju toga da po pitanju profila imam što veću vrednost. Da mi profil, da tako kažem, što veću vrednost dobije po pitanju samog napredovanja, tako da jako mi znači po pitanju toga. Tako da stalno provjeravam da ne bude neki pad, na primjer ako je bilo ispod 3 miliona pa bi padalo po 2 miliona pa 1,5 miliona dnevno, ja bih gledao u čemu je problem po pitanju toga, pa da gledam to da popravim. Zato stalno provjeravam s vremena na vreme, a ne samo da gledam, igram, na primjer komentarišem o nekim drugim temama nevezano za Eurotrack i ispustim ovo po pitanju ovoga i samim tim možda se potrefi situacija da nešto, da tako kažem, ne rukovodim u igrici kako treba i samim tim počne da mi pada, pošto verovali ili ne, ja hoću da jurim brojku ove godine od 5 do 10 milijardi, da tako kažem, evra. Mislim, to bi mogli da gledamo kao poene, pošto nisu prave pare. Ali, da tako kažem, da vi uradite to od samog početka, da krećete po pitanju ETS2 profila, znači ima mečku da radite i nećete doći ni do 1.000.000 evra. Tako da možete zamisliti koliko sam ulagao po pitanju samih igrača virtualnih što se tiče Eurotracka, Simulatora 2, kada sam došao do 2 milijarde, koliko ima 2 milijarde i 922 miliona poena, da tako kažem. Više bi moglo se računa kao poeni, neko kao Ne, valjda nećeš opet. Opet neka saobraćaj nesreća. Koliko? 50 km ovdje. Ovdje kraće. Ovdje kraće ili duže? Ne, ovdje je samo okretanje. Ne pravi nam toliku razliku po pitanju toga. 50 otprilike. Sad ovdje. Nisam toliko obraćao pažnju što je ranije pisalo po pitanju kilometraže. Za neke stvari toliko i ne pamtim, obično pamtim za one ključne stvari koje su za mene ključne, da tako kažem. To malo čudno zvuči, opet sudar, pa nemoj. Gde ćeš u nekošeno, čovječe? Evo ovde. ...40 km imamo do cilja. Ovdje ćemo na benzinskoj da se okrenemo. Ovdje nećemo provjeramo koliko košta para 1 litar. Mada možda bismo i mogli, a? Nismo baš toliko sa gorivom dobri. Ups. Šta je ovo, nekako se mnogo baš i ne vidi. Ne, vidi se nego dnevno svetlo, to je problem. Bije mi u oči mislim da ne opet, šta je ovo danas, dalje moguće, znači, zaista je bolje da sad čute, ja ne mogu da verujem, evo snimam, najvjerovatnije ću ovaj klip da izbacim, znači neću da sešem, da li je moguće, tačno da bi je bolje da sam čutao, čoveče.
Znači, toliki sam baksuz ispao ovdje da to nije normalno, pa ne. Aj sad da pokušamo maksimalno da ne napravimo još jedan sudar. Već je to štećen kamion 25%. Znači ja ne mogu da verujem. Zaista se nisam nadao, mislio sam da ću da skrenem lako, ali nisam razmišljao za to da kada je kiša oni su namestili da će kamion više da kliza nego po suvom. Isto su to namestili u igrici, to se nisam setio. A ja samim tim sam smanjio jačinu kočenja, tako da nije mi to palo na pamet šta da radim. 30 km otprilike imamo do cilja, daj Bože ako dođemo do kraja u komadu. Tako da sudario sam se nisam ni napustio firmu. Sudario sam se još nekoliko puta. Držat ćemo se mi 80 km na čas, nećemo više. Kakav sam baksuz, znači najbaksuznija ETS2 epizoda što se tiče mene od kad snimam ETS2. Tačno mi bolje da sam čutao. Znači kada nešto pričam zaista pomislim da to neće da se desi, to se desi. Ja ne mogu da verujem da sam toliki baksuz. Ali šta ćeš tu da se događaju? To mi bilo čudno, kako je moglo da se desi, čovječe. Ovdje imamo 10 km otprilike do cilja. Samo da ne napravim neko sranje, ovdje 70 obavezno, 70. Ovdje semafor, kočimo. Nemoj samo da napraviš neko sranje, ne mogu posle popravljam kamion kroz crveno. Nisu mi kaznili. Pa dobar si. Mislio sam da me nisu kaznili, pa mi smo dobro prošli. Dobri smo čoveči. Ovdje po pitanju ovoga, koliko još piše da imamo? 4 km do cilja. Znači, toliko failova za bukvalno ispod 200 km do cilja, ja mislim da to nije realno. Toliki baksuzluk u sljedećem ETS2 klipu, znači nećemo pričati za sudar uopšte. Kao on sigurno, znaš, da isključimo odmor da se neće desiti, da ne žurimo da se ne desi sudar. Sutra malo desi sudar. Ne, opet! Ne možu dogoći, čovječe. A da, zato što je klizao, nisam toliko obraćao pažnju. A ne mogu sve, znači to ima toliko stvari jednostavno da ne možeš baš tako lako postići, znaš. Tako da po pitanju toga to je mali problem. Ja sad za neke stvari šta da radim što ne mogu stignem. A hoću da snimim sa facecamom jer znam da odavno nismo imali sa facecamom ETS2. Da je ovdje. Ne, ovo stvarno po kiši je zajebano. Mi smo tu, sad bi bila najjača fora da smo promašili firmu, pa odemo do druge firme, to se do te ako bi bila neka druga, pa opet napravimo sudar u međuvremenu. Odmah prikaže rezultate, u minusu 25 XP-ova, dobro, nije toliko strašno, ovdje smo napredovali 222 XP-a. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa, hvala što ste gledali i vidimo se